Dobro. Šta ovdje ima u tom frižideru? Ovo je ukus od papira. Strelica. To pokazuje. Hajde sam. Čekaj. Ko je ovo napisao? Ja sam napisao. To. Ja. Maksebo. Maksebo! Hoćeš li prestati više da umukniš? Da hoću. 8 minus 1. Pa to je neki broj koji sam vam napisao. Pogledaj ovako. To je onaj broj koji je napisao Maksebo. A čekaj, zašto? Zašto je ovo ukus od papira? Zato što si ga ti polizao. A, sve mi je jasno. Hoćeš li sad ići malo do WC-a da kakiš? Definitivno ne. Ne mogu sad da malo da kakim, već malo da trčim. Cipio! Momke, moram da dođem. Cipio, požuri! Evo! Šta je bilo, Pitolino? Imam jako loše vesti. Maksebo je napisao broj i iskinuo sve hrane i napisao na papiriću 8-1, ja sam ga polizao i htio je da bude ukus papira. To ne mora da bude samo zvučno. I zašto je Maksebo radio zgibove? Pa zato što mi je onaj prvo gledao. Hoćeš li mi dati moje DVD player, moje DVD diskove? Moram da pušem neki film. Evo, sad ću, nemoj da budeš stipi. U redu. Nešto ovdje ima u mojem sobicu. Donesam sve ove DVD kasete. Sad možemo da donesemo tati. Evo ti, hvala. Moram da pušam i za film. A gdje ti je tvoj USB? Ja ne znam. Pitolino, rekao sam ti, gdje ti je tvoj USB? Ne znam gdje sam ga stavio. Osam jedan. Sve 8-1. A to je količina koju je Maksebo napisao. Ne! Moram idem po USB. Ne želim da opet zakasim. Možda je u mojoj sobici. Juhu, gdje si? Možda te provjerim. Da li je ovdje? Prazno! Sve kutije su prazne. Pomozi mi kako da najdem u USB-u. U njegovoj Maksebo i kancelariji. Gledaj. Kjeliće!
Halo, dozi. Šta ti me pitaš ovde? Imam jako loše vesti. Gde mi je moj USB? USB? Moram da puštam za video i za sliku. Ne znam. Joj, čoveče, ne znam. Čekaj, možda u njegovoj kancelari. Da proveri je to. USB. Moj USB. Ma to mi reci. Onda ga donesem za njega. Tipio! Tipio! Gde si? Gde si? A tu si! Da, hoću! Evo je. Hvala, Pitolino. Izvini, Tipio, ako ćeš mi podeliti sve te papiriće, onda si blesav i budala. Kakva glupost, ko je ovo napisao? Max Rebo, ako nemaš ništa protiv. Aaaa, prokleto! Da li imaš mozak? Dobro ima. Tek, šta ovdje ima nešto drugo? Ha ha ha, ring ring ring, ajde ubi bling. Pocepat ću čipseve. Koji je ovo napisao? Još jedan Max Rebo je pisao. U redu. Će li se neko presati da piše? Ček, šta ovo vidim? Papirići su svuda. Negde moram da ih nađem. O ne! Ovo ima ukus papira! E tako mi je... E tako si tebi našao, ali, nema Pitolino, dosta! Deco, deco, gde se je uopšte? Halo, jeste tu? Max Rebo, Max Rebo, gde si? Gde si jedan, gde si dva, gde si tri, gde si četiri, gde si pet, gde si šest, gde si sam, gde si osam, gde si devet, šestdeset. Okej, hoćemo da skipujemo samo do 70. U redu, svi ćutite, svi ćutite. Neka se svi smire. Okej, ljudi. Max Rebo, gima. Max, sorry. Max Rebo, gima. I ti ovaj, ti, BB9T, vi ste se takmičili s gibova, da li je ovo moguće u redu? Na prvom redu, lista, treba malo da spavete ako ne gledate u zid. Na drugo pravilo, trebate da poslušate. A treće pravilo, da ne naučite s gibove. Jasno! Je li vam jasno? I meni je jasno, tako mi je baš dobro. Dobro, dobro. Svi idete na svoju sobu, a ja ću da idem na moju sobicu. Ili spavati kod tebe. Dobro, možeš. Okej.
Wow, kako je sobica prelepa. I vidi kako je sve realno. U redu, meni se jako piški. A, idi uzmi čašu. Ne, ne mogu da uzmem. I onda piški. Znači sad idi na spavanje. Ja ću. Vitorino, hoćeš li prestati da hrčeš? U redu. Čekaj, opet strelica. Bože. A vidi tu, ti si jako nesrećen, ti si najgori, zato što ti uništavam život. Ko mi ovo pišete? Ti pio! Slušaj me ovako, dođi. Ti pio, znači pogledaj ovako. Šta je RPG? Mi smo u Pitolinovi sobi. Htio sam da odušim, da sam ja najgori blesavi, ne poslušaj. Pa, zašto je on napisao tebi, a ne meni? Ali on mi je dosta! Idi nazad u svoju sobu i gledaj Blueja. Okej, gledat ću Blueja sam. Ne valja li otac? Šta je bilo? Jesi ne ponašaš dobro? Nikako. Ja sam samo rekao nevidljivi gazda. Sve mi je to upropašćeno. Neću ja se vratim u tvoje sobi, nikada! Ali šta kažeš, treba da se vratimo u toj sobici da radimo šta je Maksebu radio. Reći ću, možda je uradio zgibove neke 80, 50, 40, u redu. Rekao je Maksebu. Ej, ja volim to, 1, 2, 3, 4, 5. Tipio kaže, to ne smaš to nikada da radiš. Čovječe. I kad Maksebo kaže, jej, vreme da skinem čipseve. Te kaže, ne, gotov si. Zalepio je papiliće i stavio sam ga u čipsu. Joj, ne opet! Šta ćemo sad da radimo? Možda ima neku dobru poslasticu. Ti pio! Čuj ove loše vesti. Neko je htio da mi upropasti čips, novu poslasticu, ja sam za ga kupio sljedeće godine. Ti, u redu, neka sad smire, ne želim više da te vidim. E pa, izvini, molim te, ja bar imam šanse da postanem vođa. Ne veruj mu nikog, ti si najgori. Moram da pozovem Maksa. Maks Rebo, šta si uradio? Hoćeš li mi neko objasniti da te vodim u zatvor? Ne, ja sam ti slučajno uradio. Ćao!